Hvala. Poštovani gospodine predsedavajući, predstavnici vlade, dame i gospodo narodni poslanici, ja bih želeo da iskoristim ovih par minuta, ali ne moram baš svaki minut, da kažem nekoliko rečenica na kraju ove rasprave. Pre svega, ono što je važno jeste da je poslanička grupa Demokratske stranke pokušala da u ovoj raspravi da određene konstruktivne predloge i naravno ona je uvažavala i određene pozitivne stvari koje su se pojavile u predlogu ovih zakona. Ja tu pre svega mislim na integraciju prihoda u budžetu, dakle spajanja sopstvenih prihoda sa ostalim budžetskim prihodima i drugačije iskazivanje budžeta, što je jedan pozitivan pomak uopšte u knjigovodstvu i u praćenju troškova. Takođe, ima pozitivnih pomaka u delu određenih taksi i u delu kojima se olakšava poslovanje privrede. Demokratska stranka će kroz amandmane pokušati da utiče i popravi još neke zakone i onda ćemo na kraju videti šta od toga možemo i da podržimo. Međutim, ovaj glavni zakon, a to je zakon o rebalansu budžeta, nažalost, nije dobio prelaznu ocenu od nas i ja osjećam potrebu da sada na kraju kažem, mada sam to i ranije govorio, ali ipak radi razumevanja koji su to razlozi, naročito mi je drago što je sada ovde prisutno više poslanika, oni koji će glasati, tako da im bude potpuno jasno šta je to za šta glasa. Dakle, u predlogu rebalansa budžeta nije smanjen nivo rashoda u odnosu na onaj koji je bio predviđen u bazičnom dokumentu. Naprotiv, došlo je do njegovog povećanja. Ja sam dao i cifre, one su otprilike takve da u poslednjih pet meseci ove godine je predviđeno da se mesečni rashodi povećaju za blizu 20 milijardi dinara na mesečnom nivou. Dakle, prosečni rashodi koji su iznosili 78 koma nešto, dolaze na 90 i nešto milijarde mesečno, tako da znate da usvajajući ovaj budžet vi u stvari za 20% povećavate rashode. To što je došlo do povećanja rashoda, naravno, ima i drugih posledica, a te posledice su otprilike sledeće. Dakle, s jedne strane, u rebalansu je predloženo povećanje PDV-a, što je mera sama po sebi jako teška i vidim kako su predlagači imali problema da je izlože, posebno vizavi toga kako će građani prihvatiti. Ta mera, rekli su da je bolna, ali nužna. Međutim, sada se vidi da ta mera nije iskorišćena u pozitivnom smislu, da se taj pozitivni prirast prihoda iskoristi za smanjenje rashoda ili bar za njihovu preraspodelu unutar cifre koja je ranije bila, već je on praktično u potpunosti apsorbovan ovim rastom predviđenih rashoda. Takođe, nisu iskorišćena ni sredstva koja su dodatno generisana ograničavanjem rasta plata. U celini posmatrano, što je konstatovao i Fiskalni savet, ovaj rebalans budžeta u suštini daje nepovoljnije rezultate nego da nikakvih mera nije ni bilo i zbog toga vas molim da razmislite kada budete glasali za njega, jer je on vrlo važan dokument koji stvara osnovu za sve ono što nas čeka u narednom periodu. Hvala vam puno i glasite po svojoj savesti.